Ja sam tamo da snimam opet će da treba. Ajde, ajde, Budinka, sledi ti vi, molim se. Znači, te poslove samo da mi snimimo, pa da izađemo. Osjećam se sjajno, nisam osjetio nikakva čeželjena mesta, više spavao. Šta je zapisno? Evo ga da je. Nadam se da ćemo se opet vidjeti, mi ćemo gledati da zaštitimo neke druge porodice, pa eto, to nam je agenda politička. Hvala. Ne znam ja. Ljudi koja mi je na uhodniku sam pisao molbu i odmah, to je bilo oko 9-10 u jedan sat, dobio sam rešenje kod to suda što se stavio potpuno.